Helena, tvoja slika je na bilbordu. Koji je bio tvoj prvi utisak i raspoloženje kada si videla bilbord? Pa svakako prijatan i iznenađujući osjećaj. Koliko je bilo teško popeti se na bilbordu? Pa, sad ne znam, iskreno nisam se nadala ovoj tituli, tako da se nisam nadala ni bilbordu, pa neka puno takmičenja i... Kako su reagovali tvoji roditelji i prijatelji? Pa isto kao ja, bili su zadovoljni i srećni. Ti si učenica generacije muzičke škole dr. Dragutin Gostuški. Koji instrument sviraš i u klasi kog profesora? Ja sviram violinu i u klasi sam profesora Vladimira Pešića. Da li je bilo teško ovih 6 godina uskladiti sve obaveze? Bilo je jako teško, zaista i osnovna škola i muzička škola i pored neke obaveze, neki hobi i tako to. A kad smo već kod hobija, kaži mi nešto o sebi van škole. Koje su tvoje hobije, šta čitaš, slušaš? Volim da pevam svakako, to radim po cijel dan, to je moj glavni hobi. Volim da idem također i na folklor, igram i... Još uvek nisi završila osnovnu školu, kakvi su tvoji planovi kada je u pitanju muzičko obrazovanje? Pa sada nekako ću ići na neke vanredne časove i planiram da nastavim i dalje školu.